Ministarka Kisić-Tepavčević izjavila nešto što niko nije očekivao. Danas je održana sednica kriznog štaba u 15 časova, a nakon nje medijima se obratila i ministarka Darija Kisić-Tepavčević, srpska lekarka i specijalista epidemiologije, ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Ona je izjavila da se svaki građanin mora vakcinisati kako bismo stvorili imunitet, ali je napomenula da moramo poraditi na tome da nemamo smrtnih ishoda. Ministarka izjavila nešto što je začudilo sve u sali. Upitala je novinare da li su vakcinisani i koliko ih ima nevakcinisanih. Međutim, niko nije digao ruku. U ovoj sali se nalaze sve osobe koje su vakcinisane. Možete skinuti maske ovde jer smo vakcinisani i na bezbednoj razdaljini, rekla je Tepavčević i apelovala na sve da se vakcinišu.